ja sam Slobodan Brajković, predsednik sindikata radnika u prosveti Srbije. Znači, ova tri sindikata, znači sindikat radnika u prosveti Srbije, Unija prosvetnih radnika Srbije i Nezavisnost, imali su zajedničke predloge i od tih predloga mi uopšte nećemo da odustajemo i ići ćemo i dalje jedno vreme u zakonski štrajk, a onda kasnije verovatno ćemo da i radikalizujemo taj štrajk. U sredu imamo pregovore sa MMS-om i od njih ćemo tražiti da nam pomognu, da na neki način ova vlada neke pare koje je sklonila, da ona na neki način usmeri za obrazovanje, jer ove godine nama su smanjili sa 1/7 iz prošlogodišnjeg budžeta koje smo imali za obrazovanje, oni su nam smanjili ove godine na 1/8 ukupnog budžeta i te pare nama nedostaju da bi mi dobili ovo povećanje. Znači, oni su svesno išli, znali su da broj ljudi u obrazovanju nije smanjen, nego je čak i povećan, a budžet su oni smanjili i na taj način nas oštetili. Prema tome, na one pozicije gde su oni prebacili taj budžet, neka sada lepo vrate i neka vrate obrazovanju da bi mi dobili te minimalne plate. Jer sa